Dobrodošli na obuku za, na osnovnu obuku za korišćenje Discord platforme. Negde za sam početak, kao što vidite iza mene, nalazi se logo Discorda. Mislim da neki ljudi koji su već malo pre 6 ušli, ostavio sam im jedno kviz pitanje, da li znaju koje je ime logoa od Discorda. On ima svoje kreativno ime, vrlo je simpatičan i šta mislite šta predstavlja? Da li, pa ako neko zna, a da ovi što su već čuli pre da prosto sad ne govore, nego da čujemo ove druge. Mile, kao Mile voli Discord, aha, Buđa je to rekao. Dobro, nije Mile, okej. Okay. To je robotska verzija Axolotla. Ne znam da li bi se Jelena složila sa tim, pošto smo malo pre pričali o tome. Da li neko još ima ideju? Koje je njegovo ime? Evo ga, da se ja sklonim. Čak i oni koji, pošto smo videli vaše prijave, hvala vam na tome. Neki od vas imaju neko već iskustvo, a većina grupe prosto se prvi put susreće sa Discordom. Naziv našeg dragog drugara Discorda, odnosno logoa od Discorda, jeste Clyde. Učestvovali su gameri generalno u kreiranju ovog logoa, pa eto neka zanimljiva informacija u vezi sa Discordom. Evo, ja ću sada da podelim ekran. Da li svi vidite ekran moj? Vidimo. Vidite. Cilj ove obuke jeste osnaživanje omladinskih radnika i radnica i lidera i liderki za osnovu upotrebu Discord platforme. Neki mali uvod o samom Discordu. Discord jeste platforma koja je za početak nastala da bi olakšala komunikaciju i interakciju gamerskih zajednica. Naravno, ona je sada i mnogo više u smislu toga da se na njoj okupljaju sada i ljudi sa sličnim, odnosno istim interesovanjima kad je u pitanju područje filma, umetnosti, aktivizma, zabave i ostalih nekih tema. Koji je plan, koji je generalno plan za današnju obuku jeste da se eto za početak upoznamo i ja bih voleo da čujem eto od vas vaše ime i prezime bez obzira što vas većinu znam, iz koje organizacije dolazite i šta mislite da online alati mogu da vam pruže u omladinskom radu. Pa eto, može za početak. Proizvoljno se javljate, neću prozivati po imence. Ja, mogu ja? Može. Vladimir Budelić, Buđa, ispred pokreta Gorana Vojvodine, Sremskih Karlovaca. Mm-hmm. I pa, iskreno, ja sam ono bežao od digitalnih alata kod Gava Trsta i ovo sad kad me je nateralo, sam skontao da baš dao neku novu dimenziju i da dopiram do nekih ljudi do kojih pre nisam dopirao i pogotovo na neki drugi način. Da daje nove, ajde kažemo, neki novi prostor za rad. E sad ono što o čemu ja razmišljam jeste kako to spojiti sa ovim užim. To je što hoću da negde. E mi se sad osladilo ovo da se radi. Super, hvala ti Buđo. Ko nam je sledeći? Evo, mogu ja pa da sam posle na miru. Možeš, Dražene. Pa ja sam Dražen i predstavnik sam organizacije Prijatelji djece Srbije ovde. I pa zapravo ova sad u suštini situacija što je bila je meni super došla. Zato što ja nikad ne bi natjerao 40 mladi da dođu na Zoom u životu. Niti bi meni to palo na pamet kad pogledam. A sad to možemo da imamo, pogotovo što ja radim na nacionalnom nivou sa nacionalnim mrežama. Ti mladi su iz različitih mesta
I znači nemam lokalni youth club, mislim imam u Beogradu, ali sad je i nacionalni, tako da je ovo stari strava stvar. Mislim, super. Hoću da kažem, ima i lepih posledica. Super, super, super. Hvala ti, Dražene. Hvala. Ko nam je sledeći? Evo, mogu ja, Maja. Marijana Rodić, predstavnica Centra za omladinski rad Novi Sad. Što se tiče mog nekog iskustva i očekivanja od digitalnih alata, mislim ima i tih pozitivnih strana, ima i mislim i ovih koje smatram da samo uživo omladinski rad može nekako da reši. Mislim da je ono što je moje nekako iskustvo bilo super, što je to bilo mesto da se sretnu mladi ljudi koji inače ne bi mogli da se fizički sretnu i žive u različitim, ili omladinski radnici u različitim zemljama, tako da je to bilo mesto susreta i razmene i podrške i mislim da je u kriznim situacijama ne samo korone, nego sad razmišljam i o savjetovanju mladih i psihološkoj podršci mladih u krizi, da je to nekako važno da razmišljamo da je to mesto da koristimo. Ono što sam nekako do sad videla, da definitivno je izazov preko Zooma voditi procesno orijentisan rad jedne velike grupe. I ne bih sad tu dalje da širim, znači imam to iskustvo 5 dana jednog modula gde, mislim, koliko god smo svi uložili napor da to bude prihvatljivo i ok, mislim, u suštini je ne može da bude zamena uživo procesu. Očekujem da čujem mnogo toga danas, jer je meni Discord potpuno nekako nepoznat. Danas su moje kolege rekli da je sličan Slacku. Imala sam priliku da vidim kako izgleda Slack, ali mislim to je samo taj nivo, imala sam priliku da vidim. Tako da čekam da učim danas i u ponedeljak. Super, hvala ti, Majo. Hvala ti, Sale. Hvala ti, Majo. Ko nam je sledeći? Evo mogu ja. Izvoli. Ovo je Violeta, Zvana Bucka, Leskovac, edukacioni centar. Da vam kažem pravo, ja jedva čekam da neko da zeleno svetlo, da se mi vidimo lepo uživo. Na 2 metra odstojanja nema problema. S maskama, s rukavicama, ubi me ova digitalizacija. Ne mogu više. Eto, to je moj utisak o digitalnom omladinskom radu. Hoću da se vratim, ne znam, na uživo komunikaciju. Super, super, hvala. Ko nam je sledeći? Mogu ja? Može, slobodno. Ćao svima, Stefan Štrbac ispred organizacije omladinskih klub Bačka Palanka. Ono što ja mislim da online alati mogu da nam pruže, meni je nekako glavna prednost ta neka pristupačnost omladinskog rada mladima, gde danas nekako sve više pričamo da taj omladinski rad treba da bude pristupačan i drugim mladima koji nisu mainstream mladi, pa negde ja vidim online alate da u tome mogu da nam pomognu, pored toga što dolazimo mladima na njihov teren i tamo da ih danas najviše ima, možemo ipak da dođemo do nekih mladih koji prosto nekad fizički ne možemo i nismo u mogućnosti. Super, hvala. Evo, ako mogu ja samo da se nadovežem, Nedeljka. Da. Nedeljka. Da, složila bi se apsolutno sa Stefanom i mislim da zapravo digitalni ili ti online alati mogu dosta da nam unaprede naš rad sa mladima i bukvalno sve ovo što je Stefana rekao. I nekako da promenimo taj mindset, da čekamo da mladi dođu kod nas, već možemo mi biti tamo gde su oni. Super, hvala. Evo, mogu ja? Mogu ja da se nadovežem. Ajde. Aha, hoće neko drugi, ok. Ajde kad ti krenemo. Ivana Wolf iz Novog Sada, iz Balkan ideje, sve se slažem sa Stefanom i mislim da nam još ova situacija sada u kojoj smo neko vreme bili prinuđeni da radimo online, može biti isto i mislim već i jeste prilika da malo eksperimentišemo i da eto, možda su nam baš trebali ovakvi uslovi da bismo se
osmelili da neke stvari radimo online i da isprobavamo i da eksperimentišemo šta je to što će mlade da, da zainteresuje, šta će ono, da, ono što će da radi, što, što će biti najzgodnije da bude i onlineski rad ili neformalno obrazovanje ili ovaj, bilo šta od toga što mi radimo, a da opet bude pogodno za, za ove uslove kada ne možemo da se srećemo uživo. Super. Što bi značilo, Ivana, ako sam te dobro razumeo, da nama ovi alati ne treba da, da služe čak ni kao apsolutna zamena offline omladinskom radu kao takvom. Ja mislim da ne treba da služe kao apsolutna zamena, osim u situacijama kada moraju da budu apsolutna zamena, što je bilo sada u karantinu i što evo sad bit ću ne toliko optimistična, vrlo moguće da će da ponovo budu. Ovaj, u nekoj budućnosti, ali prosto mislim da ćemo sledeći put biti spremniji, ali isto tako i spremniji da u takozvanim normalnim uslovima isto koristimo ove neke alate kao dopunu i da vidimo to šta nam oni novo i kvalitetno donose u radu s mladima. A mislim da je taj neki outreach kroz društvene mreže, na primjer i Discord i ostalo alate, može da bude jedna od, jedan od pluseva ovaj, za omladinski rad i za digital. Super, super. Hvala Ivana. Ćao, mogu ja sad. Možeš, Niđo, izvoli. Nije niko teo, pa kao ja ću da ti sad svi krenuti. Ćao, ime i prezime Nikola Dobrijević, iz koje organizacije dolazite, Centar za kulturu i obrazovanje Estonca, šta mislite da online alati mogu da im pruže u omladinskom radu? Ne znam, nas je sad ovo sve natralo, malo da se prebacimo online, da držimo sastanke, da radimo sa, sa mladima, da se čujemo jedni s drugima i ovaj, nije, mislim, nije zamena, ono kao treba nam i ovo i ovo. Ovaj, nam je to nekako iz ugla naše organizacije otvorilo mogućnost, pošto mi u selu imamo mnogo mladih volontera, članova korisnika koji su rasuti svuda, ono, pobegli iz sela trbuhom za kruhom ili za studijama i tako dalje. I nama sad ovo zapravo omogućilo se malo viđamo sa svim mojim ljudima koji davno nisu ušli u organizaciju. Ovaj, neki su u Nemačkoj, neki su u većim gradovima i tako. I onda zapravo ono, kao možemo da, da nastavimo da radimo sa njima, nismo ih izgubili toliko. Ovaj, i šta ja znam, ovaj, ono što sam zaključio ovih dana i svega ovoga da je za dobar omladinski rad najbitnije dobar internet protok. Super, hvala ti Niđo. Niste. Ko nam je sljedeći? Evo, da? Da može? Čuo sam dva glasa. Suzana, jesi ti? Pa ja sam, ne znam da se još neko javio. Jesam, ja, može. Hoću ja, jel? Izvali Suzana. Da, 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 može, može. Suzana Gajić-Jovanović iz udruženja Okular iz Ćićevca. I mislim, ja sam već razmišljala i složila bih se sa svim ovim što, što su već pre mene rekli. E, možda samo da dodam da meni nekako online alati povećavaju mogućnost za učešće u različitim nekim programima i da bi prvo ja lično, a verovatno i neki drugi mladi ili stari, propustila mnoge neke programe, edukacije, razgovore, da sam morala da za svaki od njih odem fizički negde, vidim, izdvojim neko vreme, organizujem obaveze lične, poslovne, a ovako uvek nađem nekih sat i po dva, tri, kako već, da iz kuće onako izbalansiram i propratim ono što me interesuje, tako da mi je to neka benefit svega ovoga. Super, hvala ti Suzana. Evo, ja sam Aleks Aftimovski, dolazim iz udruženja Azbuki. E sad šta bi rekao da može da doprinese boljim, rekao bi da internet komunikacija može da donese bolje i češće komunikacije, da ne moramo da hodamo negde 10-15 minuta da bi se našli s nekim. Mislim, jeste to ok, super, nalazimo se s nekim i sve to direktno jeste i bolje, ali ovako je nekako lakše i za predavanja i za komunikaciju. Hvala ti. Ja se slažem sa tobom. Ok, ko nam je sljedeći?
Zdravo svima, evo ja ću. Lazar Ćoković, Omladina JAZ sa Kragujevac. I pored ovih digitalnih alata, ja mislim da je to super stvar da iskoristimo negdje u direktnom radu sa mladima, a i svakako sada u ovoj situaciji. Tako da bih se složio sa Stefanom, Nedeljkom i Ivanom da ipak treba da koristimo i inače alate, ali i da u ovom uslovima treba da pokušamo da nekako ono što radimo uživo da prebacimo u taj digitalni svijet, naravno koliko je to moguće. Super. Hvala ti, Lazare. Ko nam je još ostao? Evo ja ću. Zdravo svima. Ja sam Deniz. Volim da me zovu Deni. Dolazim iz Pančeva. Predstavljam Connecting, organizaciju za razvoj karijere omladinskog preduzetništva. I što se tiče ovog pitanja, najkraće dopuna za sve nešto što se dešava uživo. Super, hvala ti Deni. Da li imamo još nekoga? Jese meni... Evo ima ja, ima ja. Jelena Napor. Izvini. Ja vas samo slušam i lepo otvorila sam tefter i zapisujem imena svih ovih ljudi koji se pojavljuju. Zašto? Zato što je nam u planu 2021. da pravimo digitalnu strategiju za obrazinski rad. I svi ćete, već mi se javlja tako nekako struktura te grupe koja će time da se bavi. Tako da, eto. Super. To mi je benefit ove situacije i benefit ovog što kaže Ivana, da smo trenutno makar primorani da nešto novo istražujemo i učimo. Super, super. Hvala Jelena. Ja nisam možda nekog izostavio slučajno, evo samo da ja... Evo ja ću samo da se javim, Bojana Napor. Ćao Bojana. I sve se slažem sa što ste rekli, da je ovo prinudna situacija i sve. Mene zapravo sad interesuje koliko je to rad online inkluzivan, a koliko može da se prilagodi i uključe mladi iz osjetljivih društvenih grupa i na koji način. Eto, toliko. Super, odlično. Hvala ti, Bojana. E pa onda ću i ja. Onda ću ja da kažem isto, Nemanja Napor, samo ću reći da se slažem sa svim izrečenim i da se sve lepo konkretno rekli iz različitih uglova i možemo, ostvareni su uslovi, možemo nastaviti dalje. Super. Hvala ti Bubo puno, hvala vam ljudi što ste se lepo predstavili. Drago mi je da imate te neke već neke razrađene i ideje i sve i na koji način i u kom pravcu treba da idemo kad su u pitanju alati u omladinskom radu, pogotovo digitalni. Danas ćemo mi biti fokusirani konkretno samo na Discord, pa pre toga bih voleo, eto, malo da zagrejemo vijuge pre nego što se fokusiramo konkretno baš na Discord. Pred vama se nalazi jedan magičan kvadrat, ali bez brojeva, i vaš zadatak jeste da za 2 minuta izbrojite koliko kvadrata ovde ima. Evo, ja sam namestio štopericu. Vreme počinje sad. Za odgovore u chat. Dvadeset šest, 47, dobro, 28, 42, imate još minut i 15, 45, 41, 43, 40, 45, Nemanja kaže 1, dobro, 45, još 30 sekundi, 41,
47. 47, kaže Denis. Buba ob ne video ciljnih zoomova, dobro. E, 48. 48, dobro. Da ne pišem. Mislim da je 48 najveći broj do sada. A što toko daje više? 9. Pa nije, nego tek sad uočavam nešto što nisam imala. Ja ne mogu da se koncentrišem dok govorite ove brojeve. Znači, nema šanse. 3. Počutite da razmišljam. Mogu da brojim. Ok. Znači, najveći broj je 48, koliko ja vidim do sada. Vidim da je tu bilo različitih brojeva. Ja ću vam sad pustiti jedan video koji će vam reći koje je rešenje. Da li svi vidite? Ne vidimo. Moraš da stopiraš. Pa da počneš drugi share. Pa da. Na stop share. Da. Dobro. Idem opet. Evo ga, share. Spremni? O da. Može. Pedeset i nešto, a? Da, te sam zaboravila velike. I ja sam tu. Jao! Da, mi smo se fokusirali na ove sitne. Ne, ja sam ove velike sad, ove baš velike. Jao, kako sam glupa. Aj sad ove manu, dobro. Pa ispršće 48. 49. Ne, više od... Nemoj me zezati. Ne. Ima još. Ima još 51. Da, jasno. E... 51, pa da. To je to. Dobro. Eto ga, 51. Jeste videli gde ste mogli da uočite druge kvadrate? Jesmo, sad smo baš pametni kad smo videli ovaj video, ali nedovoljno pre videa. Ali ne bi znali da ponovimo, tako da opušten. Jel da? Super. Tako vam je inače i sa digitalnim alatima, oni su bezgranični u pitanju istraživanja opcije i funkcije koje imaju. Discord kao takav ima jako puno funkcija. Mi ćemo za sada na ovoj obuci danas i u ponedeljak raditi samo neke osnovne funkcije koje vam mogu pomoći. Tako da ćemo se fokusirati na njih. Evo, ja ću stop sharing ovoga, pa ću da pređem na prezentaciju, da se vratimo. I kao što sam rekao, Discord u omladinskom radu može da se koristi za različite međunarodne online razmene, edukativne, zabavne aktivnosti. Kao što sam i na samom početku rekao, on više nije platforma za gejmere, nego je za ljude sličnih interesovanja, film, muzika, zabava i aktivizam. Ono na šta treba da obratimo pažnju, ne samo za Discord, nego i za mnoge alate koje možemo koristiti na internetu, jeste tehnička opremljenost, slušalice, internet veze i naravno sigurnost. Što se tiče sigurnosti na Discordu, posle ove prezentacije preći ću konkretno korak po korak kad je u pitanju Discord i stavit ću neke napomene kad su u pitanju podešavanja i same uloge. Ono što sam ja dodao ovoj obuci, što mislim da će vam biti zanimljivo, jeste i korišćenje Discorda. To je
poseban Discordov sajt na kome možete tražiti posebne servere na različite teme i sa različitim ključnim rečima. Pa ajde da počnemo sa Discordom. Za početak, ono što nam je neophodno jeste da imamo, da li svi vidite Gmail? Da. Da. Ono što nam je neophodno da bismo otvorili naš server na Discordu jeste da imamo svoju email adresu zvaničnu i idemo na Google pretragu i naravno ukucamo Discord i idemo na discordapp.com i kliknemo. Sad možda ja idem poprilično lagano, ali nekako mi je važno da svaki korak pređemo što preciznije. Ukoliko vas, na samom početku će vas neko, da li se to neko javlja, ja se izvinjavam. Nije ovaj. Okay. Na samom startu će vas pitati da li želite da ga skinete za Windows ili da ga otvorite u vašem brauzeru. To su ova dva dugmeta, plavo i belo. Ja inače preporučujem uvek da ga skinete za Windows, prosto zato što vam je mnogo sigurnije i mnogo lakše, mnogo vam je lakši pristup samom Discordu ukoliko imate ga na svom desktopu. Ja ću u ovom slučaju ići open Discord in your browser, prosto zbog lakšeg upravljanja čitavom obukom. Za početak on će tražiti da od vas ukucate username. Možete izabrati bilo koji, s obzirom da ćete verovatno imati svoje Discord servere koji će biti sa zvaničnim nazivom programa ili organizacije. U tom slučaju preporučujem uvek da bude, na primjer, ukoliko organizacija ima svoj akronim, da to bude kao što je, na primjer, organizacija kreativnog okupljanja iz koje ja dolazim, da bude oko BG. Pa kliknemo strelicu na desno. I sada smo došli i vidjet ćete ovaj prozor dobrodošli u Discord oko BG i možete pratiti ono što vam sam Discord objašnjava. Poprilično je jednostavno, poprilično je lako. Ja ću ići na Get Started. Zašto? Prvo uvek izaberite ime servera, kao što već vidite, on ima ponuđeno na samom početku. I preporuka jeste da izaberete sliku, odnosno ikonicu, koja će označavati vaš server. Stavit ću ja ovu opštu od Discorda. Kliknemo na Open. Centriramo. Možete nameštati kako god želite, da li želite da bude veći, da bude manji, i ukoliko ste namestili, idemo na apply. Kada je to urađeno, idemo na done. Sada će nas Discord pitati da potvrdimo naš nalog, odnosno server, preko email adrese. Ja ću sad ukucati ovu koju sam napravio za ovu obuku, naporobuka@gmail.com, i stavit ću šifru. Šifra treba da ima što više različitih karaktera i velikih i malih slova. Zbog sigurnosti, to već sve znate. Sada je potvrdio da prosto
je poslat confirmation link, odnosno link za potvrdu na vaš mail i kliknete da idete na desktop aplikaciju. I pošto ja već imam na svom laptopu, ja neću koristiti ovu što je sam skinuo, on će vam skinuti sam prosto taj pristupni fajl preko koga ćete instalirati Discord aplikaciju na vašem desktopu. Ukoliko vam je lakše, idete na show folder i kliknete na Discord setup i onda će vam on instalirati u roku od 3 minuta vašu aplikaciju. Ja to sad neću raditi, nego ću se vratiti na mail za potvrđivanje. Idem na mail. Nekad će mu trebati malo više vremena da pošalje Ako ne pošalje, možemo tražiti ponovo da nam pošalje link za konfirmaciju, ali ovog puta neću to raditi. Znači, kada vam se potvrdi, vi kliknete na taj link i onda će vam se potvrditi sam profil. Ajmo da idemo od osnovnih funkcija. Da li vam je ovo za sad sve jasno? Pazi, ja sam sada skinuo ovaj Discord i pokušavam da se registrujem i sve to, tako da vada će biti jasno. Da. Da li je svima jasno? Ja mislim da jeste. Jasno. Ukoliko je potrebno, ja ću ponoviti neki korak, nije nikakav problem. Kao što vidite, ovo je sada takozvana Discord tabla na kojoj se nalazi funkcije koje će vam pomoći da upravljate vašim serverom. Prva funkcija sa vaše leve strane jeste Home. I tu možete pronaći sve ono što vam je neophodno kad je u pitanju rad na vašem serveru. Kada želite, na primjer, da pozivate prijatelje, na primjer, vaše mlade koji želite da priključite vašem serveru, idete na Friends. Kada kliknete na Friends, pojavit će vam se ovde da stavite username, ali uvek kada stavljate username, uvek ga stavljate tačno onako kako vam je neko poslao. Pogotovo što vam je neophodan Discord tag. Da li može pitanje? Pitaj. Da li je onda preporučljivo da mladima kažemo da se punim imenom i prezimenom prave login, da bi bilo jednostavnije ovaj zubacivanje? Jeste. Mnogo je jednostavnije, ali ono što treba da zapamtite jeste kada nekog pozivate. Discord će vam dati i broj ovaj ovde, ako ga vidite dole u ovom uglu. Mm-hmm. Znači, bit će ime i prezime kao što ne znam. Ali imamo mi neki link ka našem Discordu, nešto kao za Slack. I onda to damo mladima i onda se mladi uloguju, je li tako? Ima, sad ću vam pokazati. To. Ja mislim da sam ja tako dobila invite za Discord. Mm-hmm. Preko maila ili nešto, iako nisam imala u tom momentu napravljen nalog, tako da mislim da može i tako. Sad, samo jedno pitanje, znači mi bi hipotetički mogli da napravimo Discord za svaki od naših digitalnih omladinskih klubova i onda oni kliknu na primjer, dok connectinga na link za Discord i uloguju se. Jeste, ali oni mogu da uđu samo tamo ukoliko ih vi pozovete, ukoliko oni imaju
svoju mail adresu ili svoj već postojeći Discord profil. Ili vi im šaljete takozvani tag, pokazat ću vam kako se profil dobija tag, i na taj način možete se prosto povezati na sam. Ono što je jako važno, ono što Discord čini drugačijim od ostalih alata, jeste prosto i taj broj koji se nalazi na vašeg servera. Znači, stale trudi, na primjer sad ja hoću da pošaljem friend request nekome, Sale Trudić, moram da stavim moj Discord tag pun je, sad ću vam reći, 6844. Evo ga. Uvek taj broj mora ići uz ovaj pisani deo što se nalazi sa leve strane. I sad idemo send friend request. I on će vam javiti, pošto je meni otvoren moj gamerski, to je moj inače lični gamerski Discord server, on mi javlja da mi je poslat friend request, ili kada vi šaljete, onda će vam reći da je uspešno poslato na jedan zanimljiv način, s obzirom da se koristi jedan žargonski gamerski jezik. Kao Discord samuraji, vidjet ćete sve i svašta, tako da u svakom slučaju uspeh je. Ukoliko niste nešto dobro uneli, kad je u pitanju ime samog servera, on će vam sam reći da postoji problem, da nije dobro uneto nešto u okviru samog tega ili naziva, i onda će vas opomenuti. Sala, jedno pitanje, taj tag, znači, čija je to šifra? Pa, 6844. To je moj. Znači, to je, na primjer, moj. Ne od ovog oko BG9889. Aha. Nego tog kome ti šalješ, u stvari, zahtev za... Aha, ti moraš da imaš njegov taj, tu šifru. Jest. Okej, okay. To mi nije bilo jasno. To znači da oni ljudi moraju da budu registrovani, ako ja sad razumem, znači svi moraju da budu registrovani, bi ti njima poslao friend request. Da. Pa u ovoj osnovnoj varijanti jeste preporučljivo da imaju, zato što će preko maila svakako, ukoliko se i šalje nešto preko maila, bit će pozvani da otvore svoj Discord profil. Tako da ja bih uvek preporučio mladima da otvore sami svoje profile na Discordu. Super, Dražene. Hvala, poslat je friend request. I onda na taj način prosto i oni moći lakše da uđu i da vi prihvatite njihov poziv. Izvoli, Violeta. Oni baš moraju da imaju instaliran Discord ili mogu to, kako kažem, kad dobiju da se registruju nešto online? Ne znam da li me razumeš. Da li treba da imaju na svom desktopu? Ne, a, da. Oni svakako mogu preko brauzera ući. Kao što sam ja tražio sada da preko brauzera uđe, odnosno da budu i registrovani na Discordu i da uđu bar preko brauzera. Nadam se da sam okay. Okay. Ok, sad idemo na sledeću ikonicu. To je oko BG server, to je moj server koji sam napravio. Sada, svaki put, za svakog novog, će biti, Discord će davati ove znakove uzvika prosto da vas vodi kroz sam server. U vašem samom serveru vi imate opciju da koristite tekst i da koristite voice, odnosno glas. Naravno, i u voice kanalima, odnosno u vašim podkanalima za tekst i za glas, možete naravno i pisati. Evo, ja ću kliknuti na taj general kanal.
I sad on mi kaže da imam i video chat. Vi možete sada tu staviti ulogu neku, da stavite, ne znam, kao što često ljudi stavljaju neke zanimljive uloge, ukoliko u okviru vaše organizacije imate neku poziciju, možete staviti, na primjer, omladinski radnik. Sad nešto neće. Neće da mi prihvati, nije prvi put. Neće ni sad, ok, nema veze. U svakom slučaju možete davati bilo kakvu ulogu tako što kliknete na ovaj plusić i stavite je. Verovatno zato što nisam još uvek registrovao sam svoj server i onda mi odbija tu funkciju. Možete ovde u Note staviti neku deskripciju, da opišete šta je vaša uloga, omladinski radnik koji voli rad sa mladima, bilo šta što vas u tom nekom slučaju zanima. Sad mi javlja da mi kamera nije dostupna. U svakom slučaju, ovde kada kliknete možete koristiti video. Nije ti dostupna zato što Zoom već koristi kameru. Da. Već koristi Zoom kameru, zato nije ni dostupna. I naravno tu možete koristiti video pozive, ali ono što je važno jeste da kada koristite voice kanal vi se već čujete. Kao što vidite, on registruje sa ovim zelenim pojačavanjem, okvirom. Ukoliko ne želite da se čujete, idete na disconnect. Što se tiče tekst kanala, ono što ja volim uvek da preporučim, pre nego što započnete bilo koji kanal od ova dva, da li tekst ili voice, ja bih voleo da uvek pod kanal napravite. Sad možete staviti u okviru tekst kanala drugi pod tekst kanal i da ga nazovete, na primer, pravila komunikacije. A šta znači pod kanal? Znači, vi u okviru vašeg kanala, na vašem serveru, možete imati više tekst kanala i više glasovnih kanala. A šta to znači u grupnom radu? Samo pokušavam da prenesem sad na realnu sesiju. Naprimjer, ukoliko radite neku određenu sesiju, vi u određenom kanalu možete imati, ne znam, određen broj mladih. Ono što je jako bitno, evo sad ću ovo da napravim, create channel, jeste da napravite invite, odnosno u svakom tom kanalu možete imati taj kod pomoću kog pozivate druge da vam se pridruže tom kanalu. Znači, ako praviš, na primjer, obuku iz, ne znam, komunikacijskih veština, u okviru tvog servera organizacije, pomoću teksta ili pomoću voice-a, možeš pozivati posebno ljude koji već imaju Discord. Aha, znači to mi je za tu namenu pod kanal, jasno. Naprimjer, ukoliko vaša organizacija ima više programa ili više aktivnosti, ja uvek preporučujem više kanala i više voice kanala ili više tekst kanala da se naprave, prosto da bi bilo lakše i za mlade da prosto upravljaju i tim nekim delom i vašim delom rada. Ono što uvek preporučujem da sačuvate, uvek imajte backup, tako što se tiče samog ovog taga, jeste set this link to never expire, da vam nikad ne istekne. Idete na copy, pošto je kopiran, i stavite ga u neki Word dokument da ga imate za ubuduće.
da ne morate sad svaki put ulaziti u Discord i svaki put kopirati i tražiti, nego prosto da imate za neku budućnost koji ne može da istekne, da svaku kome podelite taj link, da prosto može da se pridruži vašem kanalu. Je li to ok? Ok. To je što se tiče tekst kanala i voice kanala. Svaki ima svoju namenu. Tekst kanali naravno imaju mogućnost razmene teksta, kao što vidite, gifova, slika, emojija, znači sve što možete da razmenite u nekoj komunikaciji sa mladima, a tiče se teksta, ide preko tekst kanala. Što se tiče voice kanala, on ima takođe svoju funkciju. Naravno, kada želite sa njima da se vidite face to face ili prosto da im čujete glas i da oni čuju vaš. I naravno, postoji opcija share screen koja će vam se prikazati i možete tako i da delite, prosto delite vaš ekran, odnosno ukoliko imate neku prezentaciju ili ukoliko imate neki video, neku video igru ili bilo šta što želite da podelite sa mladima. Na sličan način kao Skype je organizovan voice channel funkcija u okviru Discorda, tako da tu nema nekih velikih zabuna. Ok, evo ja sam sad ušao u svoj server, moj gamerski server, da vam pokažem kako se to inače vidi. Što se tiče samih tekst kanala, kao što vidite, ovo je jedan server koji je za Diablo igrače, to je jedna video igrica. Evo sa leve strane možete videti koji su to tekst kanali koji se vide. Što se tiče samih ljudi, mi možemo videti samo isključivo što se teksta tiče ono što su oni kucali. Ovde sa desne strane se vide ljudi generalno koji koriste taj server. Kao što se tiče samih uloga koje sam vam spominjao, uloge se, roles se vide ovde. Naravno, gameri su poprilično kreativni, imaju unicorne, lesser evils, supreme commandere i tako dalje. Znači, na samom tekstu se vidi samo isključivo ono što su ljudi kucali. Što se tiče voice kanala, evo ih ovde se nalaze, voice chat kanali. Samo ukoliko kliknete na pod kanal, kao što je, na primjer, pod nazivom ovaj Tristram, ja ću sad da se mutiram da me ne bi slušali, možete videti kao i ovde koji su to ljudi koji su trenutno na voice kanalu. Jel, Majo, sad malo lakše? Pa i lakše, pokušavam da prebacim ove na moj svet. Rada su mladima ovde, ok. Jasno mi, ovo je kao neke vrste četa i tako to. Jeste. Kao što vidite, svi serveri veliki, kao što su ovde, svi imaju announcement. To je ili Discord pravila ili prosto neki vid obaveštenja. I to je ono što se generalno u digitalnoj komunikaciji, kad je u pitanju Discord, preporučuje da imate neke dva ili jedan tekst pod kanal u kojima imate svoja pravila rada. Možemo dalje? Jel možeš samo da podeliš sa nama ta pravila rada, na primjer, na tom tvom nekom serveru koji koristiš? To mi je malo drugačije od Slacka, pa mi interesuje kako izgleda. Može. Samo što su ovde, pošto možete da update-ujete. Znači, svako moguće obaveštenje u vezi sa nečim, konkretno sa ovim serverom, kad je u pitanju video igra, izgleda ovako.
I vi svaki put možete sa nekim novim update-om ili promenom, kao što radite pravila u radionicama, svaki put kada neka mlada osoba želi nešto novo da se unese u pravila, vi možete svaki put uneti novo i to se prosto lista kao tako. I svi imaju pristup announcementu ovom, ili tako? Vi, da, vi možete da omogućite svima na serveru da imaju pristup tom announcementu. Ovo su, ajde, kao neka Discord pravila, kako se komunicira online na samom serveru, kao što vidite, spoileri, seksistički jezik, kako konstruktivni kriticizam, feedback se prima, daje i tako dalje. To je ono što ja volim konkretno sa ovim serverom kome sam poprilično aktivan. Ok, da idemo dalje ili imate još neko pitanje? Ako nema, idemo na pravljenje servera u okviru. Ja bih volio samo da čujem taj voice. Ja bih samo volio da čujem, znači, taj voice, kako funkcioniše kanal. Samo ako to možeš da nam pokažeš. Aha, aha. Za to će mi treba... Ajde, iskoro... Da... Možda ne. Znate šta, što se tiče voice kanala, tu bi trebalo da prosto budem sa nekim u pozivu. Ajde, ovde ću nešto da improvizujem. Uvek vodite računa za mjutovanje i unmjutovanje ovde. Ukoliko želite da namestite nešto što je u vezi sa vašim serverom, idete uvek na user settings, na njih ćemo se vratiti kasnije. Kad su u pitanju voice kanali, aj, napravit ću ja jedan voice kanal. Idem na create. Kada kliknem na njega, naravno, vidjet ćete ko je tu, s obzirom da sam samo ja. Trenutno sam mutovan, znači trenutno ne može niko da me čuje. Ukoliko nas ima više, ukoliko neko klikne na taj voice kanal, može da čuje razgovor među ljudima. Naravno, ono što je isto jako korisno, jeste da koristite noise suppression. To je funkcija koja vam omogućava da sve spoljašnje zvuke eliminiše i samo se vaš glas čuje. Ukoliko želite da šerujete video, evo, kliknut ćemo na video. Verovatno će imati problem zato što Zoom trenutno koristi kameru. Onda će vam se prikazati i video, odnosno vaše lice, kamera, šta god je trenutno na vašoj kameri. Koliko želite da šerujete screen, idete na opciju screen i birate šta želite da prikažete, slično kao na Zoomu. Izaberete jedan od tih tabova, odnosno ekrana, ajde, uzet ćemo... Okay. Znači, mi bukvalno možemo da imamo mali zoom u okviru jednog podkanala. Jeste, jeste. To je strava, da. I kao što vidite, imate ovde turn on camera, pošto trenutno sad ne može koristi zoom. Imate share screen opciju, imate mute, unmute opciju i imate disconnect, to je da prekinete voicing. Izvini se, ali tu, da li možda znaš ovaj, koliko je realno ljudi da bude na ovaj voice kanalu, pogotovo ako se nešto ovaj šeruje? Discord je inače odobrio za voice kanale trenutno za vreme pandemije do 50 ljudi. To je kao njihov doprinos razvijanju solidarnosti. Inače je dozvoljeno, pre same pandemije je bilo dozvoljeno samo 10.
Da, da. A kada ima toliko puno ljudi, ili to, mislim, imamo iskustvo, mi nismo imali nikad više od to desetak, zato što ih podelimo u viška. Uglavnom, pošto ja koristim dosta Discord na poslu, uglavnom nas ima oko 20. Ali dobro, moja firma ima plaćeni Nitro, sad ću vam pokazati. Idemo u settings. Da, onda bolji kvalitet, jasno. Da. Koja je stvar sa Discord Nitrom? To vam je negde opcija $100, znači negde oko 90-80 evra godišnje. Imate različitih opcija. Ono za šta ja mislim da je najbolji taj Nitro jeste da imate neograničen broj ljudi na svakom voice kanalu. Imate bolji support servera. I naravno kada se radi share screening, HD video, odnosno video vam je mnogo boljeg kvaliteta, to jeste malo, kako da kažem, pokvareno od strane Discorda, ali prosto tako sad funkcioniš. Dobro, hoće oni da zarade što se... Da. Jel vam puno informacija, jel imate neka pitanja? Sali, ja bih da te pitam, samo da još jednom potvrdim, za to dodavanje prijatelja u kanalu i slično. Znači imamo ta neka dva načina, jedan je taj kao add friends, da ukucam njihov username, tab, pa broj taj koji Discord nudi, a drugi način je da im pošaljimo link, pa oni ako imaju nalog prijave se, ako nemaju prave svoj nalog, jel? Tako je. Ja inače volim da koristim ovu opciju invite people, kao što vidiš ovde. Mhm. I prosto preko te opcije ili mogu da ukucam ukoliko negde znam otprilike koji je naziv servera od tog prijatelja, ili prosto da kopiram pa da pošaljem preko maila ili na neki drugi način taj invite link ka toj osobi koja treba da se pridruži. U svakom slučaju preporučite vašim mladima da otvore svoje Discord servere, makar za prosto ulogu, prosto zbog nekog lakšeg učestvovanja na Discordu i tih opcija koje Discord sam nudi. I sad kad oni dođu, oni vide sve kanale koje imaju na tom serveru ili? Ne, oni vide samo ono što prosto im vi dozvolite. Oni vide najčešće tekst, nazive tekst kanala, znači same nazive tekst kanala, ali za voice kanale vi morate da im date pristup preko ove opcije. Oh god. Mm-hmm. Okay. Kao što sam vam prikazao. Izvini Sale, ali ako se da link za čitav server, onda vide sve na serveru, osim ako jeste, nismo im ugasili nešto. Jeste. Na primjer, ja za sada nisam ništa, ali polako idemo pre tome, svaki krenut tu svašta nešto se meša. Da, ja inače ne preporučujem da se neko zove na vaš generalni server, samo isključivo na neke, što ja volim da kažem, pod servere u okviru vašeg profila koji vi imate. Ili neki koji ste vi napravili sami, kao što je, na primjer, evo sad, kako se pravi server, idete na ovaj plusić, idete na create server, možete i na opciju join a server, ali sve zavisnosti da li imate taj neki link ka serveru, ajde da napravimo server. Neki drugi naziv, šta mi sad može pasti, popcorn. Isto možete staviti bilo kakvu ikonicu i idemo na create. I on će vam po automatizmu izbaciti koga želite da pozovete. Ili da kopirate link i da taj link pošaljete tim nekim ljudima za koje mislite da bi mogli da budu u vašem tom serveru. Evo ga popcorn, pojavio se tu, kliknut ćemo na njega, kao što vidite poprilično je prazan, znači ima samo taj general text kanal i general voice kanal. Ajde da prođemo malo kroz settings, imam utisak da to nismo prošli. U user settingsu vam se nalazi naravno prva stvar my account, moj account kao takav,
tu vam stoji originalni username, ukoliko niste sigurni koji je, uvek možete tu da ga pogledate, koji je, koja je email adresa preko koje ste potvrdili vaš server. Ja lično ne koristim ovu dvofaktorsku autentikaciju, možete, a i ne morate, mislim, to vam podrazumeva da svaki put kada pristupate vašem serveru, da vam se šalje i na mobilni telefon taj neki kod koji treba pri ulasku u server da unesete. Što se tiče privatnosti i bezbednosti, neki srednji nivo svi uglavnom koristimo, jeste da on skenira sve direktne poruke svakog, on, u smislu ukoliko želi neko da vam pošalje, no zapamtite da bez vašeg poziva prosto niko ne može da uđe na vaš server. Ovde možete da namestite da li su u pitanju poruke od strane vaših članova servera, ko može da vas eduje kao prijatelja, svako, ili prijatelji prijatelja. To su sad neke karakteristike socijalnih mreža kao što je Facebook. Da li server, samo server članovi mogu da vas dodaju. I ovo su neki ostali koji prosto, eto, najiskrenije ja ne koristim i nisam istraživao njihove funkcije, ali svakako vas pozivam da ih sami istražite. Opcija što se tiče autorizovanih aplikacija jeste ukoliko želite da neke aplikacije ili neke sajtove povežete sa vašim serverom. Ja konkretno sam povezan sa Discordom, a mogu i da ga deautorizujem, odnosno da prosto nije povezan sa mojim serverom. I ovde vam stoji koji su vam sve to, šta je to što prosto taj sam, kako se zove, aplikacija ili bilo kakav link, odnosno bilo kakav website, ima određene pristupe. Možete da se konektujete i na vaš YouTube channel, ako ga imate, ukoliko imate svoj Facebook, Twitter i različite druge gamerske aplikacije. Ovo vam je način plaćanja, ukoliko uzimate Discord Nitro. Ovo su kodovi ukoliko ste dobili poklon nekoga za, na primjer, Nitro pristup. Kako se boostuje server. Boostovanje servera se koristi ukoliko želite da prosto vaš server bude popularniji na Discordu, odnosno da vaš server bude vidljiviji i pristupačniji različitim korisnicima. Naravno, to se plaća, kao što ste videli, postoje različiti nivoi boostovanja. Kao što imate boostovanje reklama na Facebooku, tako imate i boostovanje vaših servera. Ukoliko želite vaš server negde da reklamirate, odnosno da bude dostupniji, možete koristiti i boost opciju. Hype Squad, to su kao vid nekih promotera samog Discorda. Ukoliko želite da budete ti neki glasnogovornici Discorda, možete da se pridružite toj hype družini i naravno videti na koji način funkcioniše sama ta zajednica, i onda ćete dobijati različite obaveštenja o Discordu, da imate badge da ste neko ko promoviše Discord i da učestvujete u različitim izazovima koji koriste u samoj zajednici. Sad imamo ovde voice i video settings, tu naravno nameštate vaš pristup prema mikrofonu, prema videu. Input device možete da precizirate, ja uvek stavljam na default jer može se desiti da nekad menjam
sve te zvučnike ili slušalice, tako da u tom slučaju uvek koristim default opciju. Ovde možete namestiti naravno koji je vaš input volume, odnosno input glasovna mogućnost i na koji način vas čuju, odnosno da pojačate da vas drugi ljudi čuju. Testirate svoj mikrofon. Push to talk opcija, ja ne stavljam na push to talk opciju. Push to talk opcija služi da odmah čim uđete u voice kanal, da se čuje vaš glas. Odnosno, to vam je više voice activity. A push to talk, tu možete koristiti određenu funkciju ili neko dugme na tastaturi da vam aktivira glas. Overlay opcija jeste kada šerujete screen. Kada šerujete screen, možete videti na koji način će se Discord kao takav i prikazati, odnosno šta je to kada šerujete screen će se videti. I naravno, kada na primjer igrate zajedničku video igru najčešće, na koji način će se prikazati Discord tokom igranja igre. Da li će se naći sa gornje leve strane ekrana, sa desne, sa donje desne strane ili donje leve strane. Ja uvek stavim da se vide tekst chat notifikacije tokom šerovanja screena ili tokom igranja video igre. Ovo su vam funkcije za notifikacije, da ih omogućite ili ne omogućite. Sad ovde za svaki zvuk ponaosob, ja sad, pošto nam je ostalo nekih desetak minuta, ne bih išao kroz svaku ovu opciju. Ovde možete videti na koji način da namestite određene zvuke. Keybinds ja opciju ne koristim. To jedino ukoliko želite da neku stvar automatizujete u smislu prelaska na određeni server ili da uključite neku glasovnu opciju ili da uključite neku drugu funkciju, onda možete koristiti keybinds kao takav. Ovo vam je naravno za aktivnosti video igara. Ovo su vam opcije za tekstove i slike. Sad, izvini Sale, to game activity. Da. Ja nisam bio tu, 10 minuta imao sam problema sa netom. Mm-hmm. Kakve su to kao igre, šta je to? To ukoliko imaš neku video igru koju trenutno igraš, možeš da odaš u Discord prosto da se vidi da si ti gamer ili ne znam da budeš prepoznatljiv po tome i na taj način povezuješ svoj Discord server sa određenom videom. Cool. Mislio sam neki energizer online. To volim mami. Ono, pisat će Counter Strike ako neko igra Counter i onda ako se tebi igra, može, znaš da tvoj drugar igra Counter i možeš da ga nađeš. Tako je. Kao što se kod mene vidi Diablo 3. Ovo su opcije za tekstove i slike. Kakav nam je izgled? Ja inače volim tamnu verziju Discorda. Svetla verzija vam izgleda ovako, malo je za oči zeznuta. I naravno kako će vam izgledati same poruke koje vam dolaze. Ja ovaj streamer mode još uvek nisam koristio, nemam informaciju ni kako se koristi, tako da možemo za sledeći put ću se raspitati pa ćemo zajedno to da istražimo ukoliko želite. Opcije za jezik, jedno, ja koristim opciju... Ali ovaj streamer mode, izvini što te prekidam, to je znači integracija, mogli bi da povežemo još neki digital tool sa njim. Verovatno, ja kao što sam rekao, ja ga konkretno ne koristim, ali možemo videti za sledeći put koje su njegove funkcije, pa ćemo porazgovarati o tome.
Što se tiče jezika, stavite opciju na, na kom jeziku da vam bude Discord, da vidimo na hrvatskom jeziku. Evo, kao što vidite, na hrvatskom je, ja ću ga vratiti na engleski. I naravno Windows Settings, tu možete da namestite ukoliko želite da kada se svaki put upalite vaš računar, da vam iskoči i prosto Discord aplikacija, da se u njoj ulogujete. Ja inače volim i prosto izbog posla, svaki put kad se ulogujem, ostavim da mi se Discord kao takav pojavi. I naravno Change Log, tu možete da pratite koje su promene u okviru Discorda i to je uglavnom što se tiče tih stvari. I ukoliko želite da se izlogujete, idete na log out. Ja to sad neću pritisnuti. Evo, izbombardovao sam vas svakojakim informacijama. Da li imate neka pitanja? Ja imam više utisak. Mislim, na momente mi se čini da je ono super easy i kao pregledan i jasan, a onda nađe nešto što bi potpuno, što potpuno ne mogu da nekako smestim u sad kao to da povežem kako bi to iskoristila za neku aktivnost. Ali mislim, to je do mene, kontakt prvi put vidim uopšte Discord i nikad ga nisam, sem kad je Buđa prezentovao, imao prezentaciju Discorda, tad sam samo videla kako izgleda, ali ništa od ovih suštinskih opcija nismo prolazili. Ali mi deluje zanimljivo. Eto. Pa super, hvala ti Jelena. Da li imamo još neki utisak? Ja nemam utisak, imam pitanje. Mislim, imam utisak, ali ne bih sad o tome. Imam pitanje, mogu? Možeš. Pošto na početku ja nešto nisam imala dobar net, nisam razumela. Da li je Discord besplatan ili ima isto kao Zoom opciju, ne znam, koliko, noliko, znači je se obavezno plaća ili ima taj free van pandemije, mislim, ne samo. Discord jeste besplatna, besplatna platforma. Besplatno se može koristiti voice kanali do 10 ljudi. Znači, prosto možete do 10 ljudi imati na svakom kanalu. Za vreme pandemije je Discord dao mogućnost do 50 ljudi sada besplatno mogu da se sastaju preko voice kanala. Ono što postoji mogućnost jeste da to zadržite i nakon čitave ove situacije sa pandemijom, to je taj to je ta Nitro varijanta, Nitro Discord, gde na godišnjem nivou plaćate određenu članarinu i imate određene beneficije. To, kao što smo videli, negde je oko stotinjak evra na godišnjem nivou. Tim da možeš da praviš više voice kanala u serveru, pa onda imaš kao sobe, tako da s te strane je koristljiv da ne bude samo da je 10 ljudi čisto. Ja sam možda imao malo drugačije očekivanje od ovog današnjeg dana. Jeste, da, 10 ljudi, ne, može biti više voice kanala i onda na taj način raspoređujete ljude po tim voice kanalima. Mislim, ja samo hoću nekako da povežem, ako se čujemo, hoću samo da povežem sa našim digitalnim omladinskim klubovima, jer neko ima ideju kako će da koristi Discord, da li je Discord obavezan, da li možemo da koristimo samo Zoom? Denize, to možemo da se čujemo posle, pošto je to onaj deo koji danas nisi ispratio zajedno sa nama, pa da ne opterećemo sad ljude koji nisu zapravo u toj priči. Možemo da se čujemo na tu temu. Dobro, važi. Ukratko, nije obavezan i možete da birate. Ukratko. Cool, hvala. Još neka pitanja? E, da, u stvari, ajce, jer sad pravo vreme pitam, to sad i za Jelenu pitanje, ali mislim da se negdje nameće odgovor. Da li postoji, to jest da li je planiran neki napor Discord ili mi da pravimo svoje Discord? Obzirom da nije obavezno, onda vratno mi pravimo svoje.
To je ona informacija koju sam rekla da ću da vam pošaljem danas do kraja dana, za to mi zapravo treba sale, pa onda opet, pošto je stvar koja nije za sve, možemo da iskomuniciramo kasnije. Mi treba sale, to je preporuka zapravo. Mm-hmm. Ok. Još neko pitanje? Ukoliko nema pitanja, ja ću se vratiti na prezentaciju. Ono što sam ja mislio negde da vam dam jeste jedan zadatak mali za vikend, ukoliko sad trenutno, pošto vidim da umeđu vremenu su ljudi krenuli da otvaraju svoje Discord servere, odnosno profile, jeste da otvorite vaše servere i pošaljete zahtev za prijateljstvo na sale Trudić, Trudic, Taraba 6844 i u okviru svog servera napravite dva kanala, jedan za voice, drugi za tekst. Znači, uz postojeći general napravite po jedan još dodatni kanal za voice i za chat, u zavisnosti od vaše preferencije, svrhe, šta god budete želeli. Tako da, eto, to je neki mali zadatak za razmišljanje. Hvala vam na pažnji. Ajde za sam kraj da prosto podelimo neka svoja razmišljenja, pošto vidim da ste već krenuli da dobijate neke ideje i da se javljaju možda čak i neke nedoumice. Voleo bih da čujem, eto, sad ukratko vaš utisak o današnjoj obuci. Zanimljivo. Zanimljivo, dobro. Korisno. Korisno, dobro. Novo. O, kako? Nisam čuo, Suzana. Novo. Novo, dobro. Informativno. Informativno, dobro. Interesantno. Interesantno, dobro. Super. Super, ok. Cool. Nikolu nisam čuo. Cool. Cool, dobro. Izazovno. Izazovno, dobro. Upotrebljivo. Upotrebljivo, ok. Hvala, Violeta. Korisno. Korisno, hvala, Ivana. Isto cool. Cool, hvala ti, Buđo, već naš iskusni Discordovac. Novo. Novo, hvala, Majo. Pet u dnevnik, znači ne u svesku, nego u dnevnik. Mm-hmm, dobro, hvala Bubo. Da li su to, mislim da su to svi. U svakom slučaju, hvala vam puno na današnjoj pažnji. Naravno, ukoliko imate neka pitanja, uvek možete da se obratite napor sekretarijatu i naravno meni. Ne znam, eto, to je što se tiče današnje obuke. Nastavljamo u ponedeljak u 6 sati i nadam se da se vidimo bar u istom broju, ako ne i u većoj grupi. Eto, toliko od mene. Hvala puno naporu. Jelena, da li treba još nešto? Ništa, samo se privremeno odjavljujemo do ponedeljka. Mm-hmm. Dobit ćete u ponedeljak mail sa pristupom za ovaj novi Zoom i družimo se ponovo. Hvala ti, Sale. Hvala vama puno.